Gde ste ekipo? Vaš čovjek Đoto ovde sa novim videom na Đoto Freestyle kanalu u kom sam možda na najtežem izazovu do sada. Znate vi da sam ja sa rukama na vide, ja rukama ništa ne mogu da uradim. Kad sam na golu, ne plaši se toliko lopta, ali očajno je. A danas kao svog protivnika imam čovjeka koji je najbolji golman u francuskoj ligi ove sezone. Vi ste budete najbolji golman u kraju, ono, vi ste cara. Zamislite najbolji golman u francuskoj ligi gdje igraju ono Neymar, Mbappe i ostali. Čovjek koji je danas sa mnom je Predrag Rajković. Golman Rema. Tako se izgovara, kako se izgovara? Po francuskom, Rans. Rans, dobro. Ti, realno ima mlađi od mene godinu dana, ti si 95. Ti si 94. Ja sam 94, ne bih se rekao. Delaš, boga mi, barem 89. Čovjek je 95. godište i šta si osvojio? Evropsko sa mladom reprezentacijom. Svetsko sa mladom reprezentacijom. Osvojio si... Sa zvezdom titule. Sa Makabijom titule. Sa Makabijom titule. Čovječa, šta ja radim? Gde ste ekipa, vaš čovjek Đota? Imam za tebe nekoliko izazova. Da vidim kakav si ti golman zapravo. Realno nikakav. Zvao mi Neymar, kaže, e brate, znaš, nismo mogli da mu damo gol, pobedili nas 2-0. Verujem ti, meni je pustio poruku. E, ajde na primjer, kako je to? Sad igraš protiv Neymara, ti si na golu i sad ono, koliko si vezao utakmice bez primljenog gola? Znam da je bilo nešto. Ne, nisam vezao, nego mislim 12 ukupno od cele sezone, ali nisam nešto vezao. Mislim da je bilo 2, 3, 4. 12 tekmi da ne primite ni jedan gol u francuskom šampionatu. Alo. Pa i sad prvi dio izazova je sa penala krećemo, bacamo rukom, da vidim preciznost. Bolje mi je noga, ako ne. Dobro, ti gađaj nogom, ja ću da gađam rukom. Šta je sad? Prvo gađamo rukom sa penala, pa se pomeramo 3 metra unazad i onda još 3 metra unazad. Veliki su ti jedan poen ovi dole, ovi gore su ti 2 poena. Domaćin, ajde ja ću drugu turu. Moraš mi pokreći kako se baca. Ti možda uhvatiš loptu, ja ne mogu da uhvatim. Pa ne mogu da uhvatim, jel ima neka caka ovako nešto? Pa možeš. Nema veze, ja ću freestyle tehniku bacanja. Si spreman? Izađi, izađi mala, izađi. Dobro, evo ga. Ne, idemo na izmeništu sad, ti ideš. Neću ja tri puta da idem sam. Hoćeš levom ili? Desno, pa moraš da me pobediš, moraš da me... E, a poraj da prođe. A da prođe. Ne znam, jesam ti rekao pravila. Znači mora ovdje. A ne, ja sam od pozadi prošla. Ajde. Gledaj ti kako što radi. Mene je Gigi Buffon učio kad sam... Ovo nije bilo loše što da... Ispalo mi rame. Rame ispalo, nije mi dobro. Nije prošla, ste vidjeli da nije prošla ovdje, a? Eka, nema veze, 0-0, ništa, nema veze. Ajde, ja sam pošten, ajde. Ne znam što ti rekao pravila. Ako je tebi kad igraš futbol da imaš pravila, u mom klipu ja postavljam pravila i ako gubim... Zato ću izgubiti. Ne znam da li si šećati, ja sam u ovom balonu pobedio Tina jedva i u prečkam. Čekaj. Ajde sad polako. Gle sad iz okreta. Uff, nemoj više, molim te. Moguće da je ovo uradio čovjek. Nema veze, pa ovo je tek prvi poen. Sad idemo 3 metra unazad. Tavde gađa, moja sljedeća. Ajde. Ne mogu ovo penzioneri gađaju ovako. Ovo se važi sam da ti kažem. Gađamo prečku ili šta? Ako sam loš u ovome, ispada mi rame, ljudi što... Ako skineš loptu... 5 poena. Ako skineš loptu 5 poena, može. Može. Ne možeš odatle da je takneš, ima šanse. Ne može. A pazi, dosta je precizno i jako, ja ne znam kako... Izađi, ma. Realno, ja sam za malu moštanicu, to je golman. Da te vidimo sad, da ćeš moći, ovo ti je treći šut. Kako se kaže šut, treći baš? Opa, 2-0 je, brate. Ja samo treba pogodim jednu ovdje gore. Češ moći? Diskutabilno je. Nogom ne bi mogo se dobati. Brate, koliko je zeznuto biti, možda mi treba i rukavice. Druže, jedna su ti tamo, probaj rukavicama ko ćeš. Ja, sa rukavicama njegove. Pa čoveče, gledaj ti šta ja mogu da uradim. Znači, ako pobedim, ja dobijam moje rukavice, to su pravila ovog izazova, ne znam da sam vam rekao. Pa dobro, ako izgubim ti ih dobijaš nazad. Može, ti slobodno, ja se samo spremam da ja budem... Slušaj, ako nastaviš ovako da gađaš, ti nećeš biti ni blizu prvog golmana, samo da ti kažem. Jer ako budu ovi tvoji vidjeli kako ja bacam, ja mislim da me zovu odmah. Ajde, primi je. No, primam kako hoćeš. Stavi prst ovako moj, da vidiš koliko su mi veći. Si spremni? Gledaj sad sa tvojim rukavicama šta radi. Barem si pogodio gol. Znači ja sam najgori golman na svetu. Da vidimo kako će on da se snađe. Evo se vodim 2-0 tako da sam pobedio. Samo da probam ja još jednom, da vidim da li sam ja stvarno loš. Neću donju brate, pa to gađa on. Gle, ja ove... Uvijek ne može da pobedi. Tako. Čekaj sad, hoćeš nogom? Može, ja sam imao neki drugi izazov u glavi za njega, ali može. Da vidimo kako se nogom snalazi. Eto, idemo sa penala, ista razdaljena, sve isto. Kako mi ga žao, mora da dobije, majke moje. Hoću majke, ja ću levo da šutiram. Nije problem, znači evo, ja ću da gađam samo u gornju desnu. To vežbaš pod sedam, šta?
Nije prošlo, šta? Da nije prošlo. Tako i meni. Pocepo sam bre, sve ovo što je moglo se pocepao. Tako i meni bilo malo pristo. Toliko ću biti dobar da neću da lepim. Ajde, drži tu. Ajde, čekaj, stani. Nije prošla. Ako ne, ovo je moj drug sad. O to se ne računa, to se ne gađa. A je li moj klip ili njegov klip je? Ajde, možeš da te vidim. Da sam gađao prečko nije pogodio nikad. Donja leva. Neću donje, brate. Ajde donja leva, ajde. Ali jako i sve snage. Jel te mi lakše braniš dole ili gore? Dole. Pa da, zato ti kažem, zato ti imam gore. Gornji lev. Eto, ništa. Moraš pogodiš gornju, ako hoćeš bilo šta napraviš. Što me zezate za gornji lev? Mislim, ne znam da šutnem mnogo. De, ne znam da šutnem mnogo. Snimi ga, gleo. Ha? Bravo, majstore. Nemoj ti meni bravo, sad ne prihvatam tvoje bravo. Idemo dalje. Idemo. Što je ovdje bila prevara? Gura me čovjek, hoće kroz noge da mi gurne. Okej, okej, pazi sad, ja sam okrenut ka golu. Ja sam okrenut ka golu, a ti treba da gurneš loptu pored mene, polako po zemlji, da ja idem jedan na jedan sa njim. Pa lagano, lagano. Moraš na liniju da ideš? Kad ja krenem, onda možeš ti. Čekaj, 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 stani. Hoćeš da idemo samo jedan dodir? Ajde. Da mora isprve da se šutim. Ajde. Ajde. 3, 4. Ej, bješ! Što radi bro, ovo je ne bješ! Kakva je strogao, šta je stisnuo on ovdje? Ovo se ne važi. Jedan ništa. Što bre ništa bre? Jedan ništa, ajde. Pa šta ja šutnem? Iz prve tri od ti mi danješ ovdje, pa daj mi malo vamo. Ne mogu radi protiv mene, ljudi. Ne može da mu daš goblio! Go! Ne može, pa to je dva dodira. Pa dva dodira, ne važi se ovaj drugi. Koliko je? Dva ništa, tri ništa? Tri ništa, da vam prošli onu prvu. Pa cija bre, pa ne na levu nogu bre! Ma ne mogu da verujem. Jesi rekao sa levi ili desne strane? Pa rekao sam! Pa dodao sam! Marinija! Ajde, može. Četiri. Njegov vrat po nogu je... Dobro, brat. Na 7 metara godine. Budeš li mu dao ajde, loptu bolju nego meni? Nogo čeka, nema ovoga. Ne. Šta na koju nogu, halo? Brate, vidi ovo. Ne ti koja ovo ne pravda. A jučer je da ga boli noga, kažem koja noga te boli. Nemam daleko, nemam daleko, što bliže. Izađi, mala! Jel može ovako? Sad si pobedio ovo, ali ja ne mogu... Ne, im još tri šuta, ajde. A tri? Im još tri da te napolim, ajde. Ajde, daj mu, nek mi da opet tri gola ovako. A tako mu daješ, a? Ne može to što da dodira. Čekaj, nije ovo zbog tvoje lopte, nego zbog njegovih nogu je bilo to. Hoću ti kažem jednu stvar. Ovdje nije bio ni jedan dodir, tako da još jednom može. Još jednom mu daj, vidim da hoće da me napuni ovdje. Vidi, pa ne možda mu kažeš da hoćeš loptu. A jeste sad, doće me prebaci. Aj još jednom, samo da mi lepo baci, molite, samo da vidim kako to izgleda. Ajde. Ajde, a lepo cvio, lepo da mi baciš. Po pet, ajde, još po pet. Još tri. Po tri, ajde, to što kažeš. Ajde, tri, ovo je neki mini revanš koji mi je dao. Bazi! Kad mi je lepo baci lopu, sad može gol da se da. A neću njega prebacim, ima 1,95 m. Može, spremam se. Nabija ja ovako stao. Nisi očekivao ovaj refleks not. Tako je, ne daj mu da pobedi. Majstorica po jedan idemo, pa ko promaši? Ne, moj da me ne. A imam samo jedan dodir cvio i ti mi daš tamo. A gotovi smo, zbog tebe smo gotovi. Jer si mi namjestio ovdje sve.
Ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovog videa u kom ste nas uživali. Ja realno nisam uživao jer on prevaran, cvija prevaran, znaš. Da si me pustio još malo, možda bih mogao da pobedim. Nikad lakše igrice, nikad lakše. Dobro, ja bih tebe pustio da ti stvoriš neku igricu, ali se plašim da ću biti mnogo loš u njoj. Da ste se uživali u ovom videu, a koristiš Instagram, si aktivan na Instagram? Pa šta znam, pa šta znam, imat ćete dole link u deskripciji, zapratite ga na Instagramu. Realno, pošaljite mu, Rajku, nemaš pojma da braniš, brate, ti si najgori golman, prevario si Djotu u challenge. Da si ti youtuber, kako bi ti odjavio svoj klip? Ono, završavaš klip kao, vidiš se za dva dana opet snima, kako bi ga odjavio? Ne znam, zato nisam youtuber. I to što kaže, a znam ko bi znao da odjavi klip, kako bi ga ti odjavio, tio, dođi vam. Nikada do sada Rajković nije igrao ovako, nikada nije branio i nikada nije bio u belom dresu. Odnosno, duži vremenski period nije bio u belom dresu, zato što znamo da njegov klub ima plave boje. Ovo je bila jedna odlična utakmica za Rajkovića i pobedio je Djotu. Jer Djotu je veoma lako pobediti, ali to ne znači da je Rajković... Seći.